Ráno som ešte odetol pravý sú, že som si dal pravý tu som si počistila, i v malu celo vreme s ňou, my sedí na kondu, i igre sa s ňou, my nosajú si, nosajú tam, my pleši s ňou, ja ľudče sa igram s ňou, nebo ty, ja ju i vrtím, i plešem s ňou, skáčem s ňou, ja nisam s ňou dala ni besedi, bo ja sa sedam kad ona spija, ako imam vremena, ako ne odpevam, slučaju neke. Ali kada je mala tu, ja dajem celu svoju pažnju. Prošlo bude do 5 godina, 7 godina kad navrši, više ne bi trebalo vodnu pažnju. Toliko. Onda bude počelo, ajde lana moraš čitati, ajde lana moraš pisati, više ne bude vreme za igre ili više. I posle toga bude odlično kada je škola, realno bi njezini prijatelji, njezini društvo, dečki, cure, prijateljice, brat i bogi, za takvo vreme budeš rekao će me stani pa ja u tom nekako nisam ni uživao, ja uopšte uživao u svoju tebi. Daj ga potjeraj nazad, muša mi je. Ti muša, učera se tišam spati, stavio buš iz svoje kuće ovdje i evo imao korona i učenik i od zajci buš ostavio i sve, a u putu i očekam još par dana da se vada da se jedna i druga. Ovo tu sve treba raščistiti u doma. Sve ne neće, sve ne neće. Pa išao. Ti budu tu nasad, to neće. A nema. Ona si je sama otrpnula. Ono kad sam te ja zvala, kad sam bila na studiju vode kapije. E onda je ona, kad si ona otrpnula ovu krasku, neke si je otrgala na kraj. Znaš da je krvar, krv šibala za vode. I kad ospila je taj krv prišao. I zadnji put kad je on, kad je ona raskrvarila i oni su joj u bolnici raskrvarili, danas je imala veliku grudu tu napred se napravila, znaš, da ovdje ga voska izlazi iz tog voska. I je kad je on to očistila, dodi se je zakačilo i voda to znaš se je zalepilo za tu njezinu krasnicu koji ima, koji su nikad zakrasili. I ovaj... I to je strigalo na tu krasnicu. Tad ona danas malo je išla tu krvca, onda se je stavila ovaj kubu kremu. Na onoj samo sam je tu da se vidi, tu iz vanjske strane je ta krvotina, gdje sam ja joj sad ugradio, prije jednu sliju. Tako znaš, ovaj, sutra smo u cepu da je opet lažem, da je to pogledam da je namačna. Možda bude onda prošla krasnica. Meni je prošla, ja sam imala jednu... Meni se je priš napravila unutra u kanalu uva. I kad je priš kukal, on je...